Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite Hroniku Pirotskog okruga na Dlanu. U današnjoj hronici čućete koliko je registrovanih goveda, ovaca i koza u Pirotskom kraju, odnosno koliko je opao stočni fond. Stara planina je večita inspiracija za mnoge umetnike, između ostalog i za muzičke stvaraoce. Ova lepotica tema još jedne pesme, autor je Dejan Ajdanović Najda, i o tome u hronici, ali i o novom zborištu u jednom staroplaninskom selu. Vesti dana na početku. Drastično smanjen stočni fond u Pirotskom kraju. Selo Pokrovenik dobilo novo seosko zborište. Snimljena je još jedna pesma o Staroj planini. Ne putuje onaj koji ima novca, već onaj koji ima hrabrosti. Zato spakuj kofere i kreni u uzbudljive avanture. Sigurnim koracima popni se na Eiffelov toranj, baci novčić u fontanu di Trevi i obezbedi povratak u Rim. Zaustavi vreme na Big Benu i reci da beskonačnim putovanjima. Tvoj siguran saputnik, Dunav Osiguranje. Većina škola u Srbiji danas ne radi jer su prosvetni radnici ponovo u štrajku pošto vlada Srbije nije ispunila njihove zahteve. Na jučerašnjem sastanku predstavnika reprezentativnih sindikata zaposlenih u prosveti i predstavnika vlade nije postignut dogovor o povećanju zarada. Vlada ne odustaje od ponuđenih 12% povećanja plata nastavnom osoblju, a prosvetari od zahteva da se svima u prosveti plate jednako uvećaju i da se plate nastavnika izjednače sa državnim prosekom. Nastavnici zahtevaju i dogovorene izmene Krivičnog zakonika kojim bi im se dodelio status službenog lica i time uticalo na smanjenje nasilja nad prosvetnim radnicima. Protest je organizovan ispred Skupštine Srbije u Beogradu. Odeljenje za urbanizam, građevinarstvo, saobraćaj i inspekcijske poslove grada Pirota između ostalog bavi se i izdavanjem građevinskih dozvola za individualne objekte, ali i objekte od javnog interesa. Bojan Pešić je za televiziju Pirot rekao da je poslednjih godina uloženo mnogo napora da se sredi dokumentacija i dobiju sve neophodne dozvole za kapitalne projekte, kakvi su otvoreni i zatvoreni basen. Mi smo juna meseca izdali upotrebnu dozvolu za kompleks otvorenog bazena, znači završili sa tim objektom što se tiče dokumentacije, a prošlog meseca smo izdali upotrebnu dozvolu za zatvoreni bazen. Tu je ranije bilo nekih problema koje smo mi u poslednjih par godina pokušali da rešimo i uspeli smo da rešimo. Tako da kažem, trudimo se da one objekte gde je grad investitor, ne samo na terenu, odnosno građevinski završimo, već da i svu dokumentaciju koju je neophodno prikupimo i da izdamo upotrebnu dozvolu, a to je potvrda ili dokaz da je objekat tu svemu izgrađen prema građevinskoj dozvoli i da je bezbedan za upotrebu. I jedan i drugi objekat su bili urađeni, ali je trebalo vremena da se sva ona dokumentacija koja je bila u toku izvođenja radova, naravno i kod jednog i kod drugog objekta je bilo određenih dodatnih radova, odstupanje iz opravdanih razloga i trebalo je to sve potkrepiti dokumentacijom. Ključno je tu naravno ključan je izveštaj Komisije za tehnički pregled koja je i kod jednog i kod drugog objekta konstatovala da su radovi izvedeni u skladu sa građevinskom dozvolom i na kraju smo izdali upotrebne dozvole i ove objekte upisali u katastar nepokretnosti. Nemačka organizacija HELP u saradnji sa gradom Pirotom realizuje konkurs dodele pomoći preduzetnicima u pokretanju i unapređenju biznisa. Rok za ovogodišnji konkurs je produžen do 15. oktobra. Sa svojim poslovnim idejama zainteresovani mogu da konkurišu za pomoć za nabavku opreme ili materijala za započinjanje i razvoj poslovnih delatnosti. Vrednost grantova je 2100 evra, odnosno 3600 evra, uz uslov da zaposle jednog radnika. Stočni fond je u konstantnom padu, pokazuje poslednji presek stanja o broju domaćih životinja u Srbiji. I Pirot ne izostaje. O ovom negativnom trendu svedoče poslednji podaci Veterinarske klinike Pirot. Veterinarska klinika Pirot završava ovogodišnji program mera kod goveda, ovaca i koza. Time se obavlja i evidencija stočnog fonda i dobija presek stanja. Podaci o stanju u govedarstvu su poražavajući. 2018. 2266 domaćinstava čuvalo je krupnu stoku. Ove svega 600. Navešću
da smo 2018. godine imali 4008 grla, prošle godine 3230, ove godine 2750. Možda ćemo još 200 grla imati u selima kojima nismo radili, znači to je negde 2950 do 3000. To je pad negde oko 10%, a u odnosu na 2018. godinu imamo manje krava negde za 1000, to je 25%. Slično je stanje i u ovčarstvu i kozarstvu. U Pirotskom kraju 2018. godine registrovano je 12.248 ovaca, danas oko 7.000. Beleži se istovetni pad i broja koza. Gazdinstva koja su čuvala ovci i koze 2018. bilo je 984 gazdinstva koja čuvaju ovci i koze, prošle godine 435. Do sad smo na 131 gazdinstvo radili, znači bit će sigurno tu još stotina gazdinstava, možda do 300, ali bit će sigurno trećina gazdinstva manje u odnosu na prošlu godinu. Zaposleni u veterinarskoj klinici Pirot obilaze i gazdinstva na kojima se čuvaju svinje. Do sada je to bilo na mesečnom nivou, a od prošlog kvartala jednom u tri meseca. Napomenuo bi da vlasnici koji čuvaju svinje, a nisu još uvek obeležene ili su ih skoro kupili, da se obavezno jave radnicima veterinarske klinike da obeležimo svinje da budu evidentirane u centralnoj bazi, jer prošle nedelje smo imali pojavu afričke kuge svinje u Mačvanskom okrugu. Ako dođe do širenja afričke kuge u Mačvi, znači to je okrug i region gde ima najviše svinja u Srbiji, za nas loše se piše. U Pirotskom kraju afrička kuga svinja aktuelna je samo u lovištima, budući da se zbog registrovanja ove bolesti kod divljih svinja neka područja još uvek smatraju zaraženim. Prema ocenama veterinara, za sada nema bojazni za domaće životinje, ali je potreban oprez. Međunarodni dan starijih osoba obeležava se 1. oktobra. Ovo je prilika, kažu naši stariji sugrađani, da se ukaže na probleme koji muče pripadnike takozvanog trećeg doba, ali i za promociju koncepta aktivnog starenja. U sklopu obeležavanja ovog dana, Udruženje penzionera grada Pirota organizuje prigodan program u Domu kulture. Starenje s dostojanstvom, važnost jačanja sistema nege i podrške za starije osobe širom sveta je tema ovogodišnjeg Međunarodnog dana starijih osoba. Cilj kampanje je ukazivanje na značaj prilagođavanja životnog okruženja potrebama i sposobnostima pripadnika takozvanog trećeg doba. Za Udruženje penzionera grada Pirota i prilika da se ukaže na probleme, ali i istakne značaj promocije aktivnog starenja. Brojimo tu negde oko 4000 članova, što nije ni malo, što je ipak jedno veliko tu društvo, tako da gledamo da polako koliko možemo da olakšamo svim ostalim našim sugrađanima. Prostorije su dostupne svim našim članovima, organizujemo besplatne odlaske u banju shodno kriterijumima, a sve ostale članove koji ne možemo ili ne možemo za sve članove da organizujemo besplatno odlazak, mogu da koristi na 6 rata bez kamata, znači preko udruženja, što je ipak jako povoljno. Dajemo ogrevno drvo na 10 rata, što je jako dobro penzionerima sa tim nižim primanjima ili neke druge uslove oko lekova, oko bilo kojih izlazimo u susret. U Udruženju penzionera grada Pirota nastavljaju misiju pružanja usluga svojim članovima od različitih vrsta pomoći do organizovanja izleta i druženja. Mi zato penzionerima na ovaj dan, Međunarodni dan starih osoba, poručujemo da budu aktivni, da upražnjavaju zdrave stilove života, da redovno kontrolišu svoje zdravlje, da budu otvoreni za učenje novih veština, da neguju svoja prijateljstva i stvaraju nova, kao i da održavanjem zdravog i dostojanstvenog i produktivnog života daju svoj doprinos široj zajednici. Starenje stanovništva jedan je od najvećih izazova 21. veka. Taj trend nije zaobišao ni našu zemlju. Prema posljednjim podacima, tačnije popisu stanovništva iz 2022. u Srbiji živi ukupno 1,9 miliona ljudi starijih od 60 godina. Stara planina poslednjih godina izaziva veliku pažnju posetilaca, ali i stručne javnosti. U selu Pokrovenik nedavno su boravili studenti Arhitektonskog fakulteta, koje je, zahvaljujući njima, dobilo novo seosko zborište.
Drveni paviljon u novo seosko zborište postavljen je u dvorištu zgrade nekadašnje škole u Pokroveniku. Ovo je deo aktivnosti inicijative Stara kao nova u kojoj su studenti i nastavnici Arhitektonskog fakulteta iz Beograda, ekološki aktivisti i meštani staroplaninskih sela. Paviljon je predat na korišćenje meštanima uz nadu da će postati novo mesto okupljanja i zajedništva. Za studente boravak u ovom selu je značajno iskustvo. Ovo su stvarno fenomenalno unikatna iskustva i ne samo za mene, za sve studente, zato što ovo jeste vid i praktične nastave, ali i nastave na fakultetu gde smo se stvarno bavili i projektovanjem, a kasnije i izvođenjem na terenu. Pa verovatno najveći izazov bio je samo realizacija, zato što to nikad do sad na fakultetu nismo imali. Mi smo imali onaj deo samo do projektovanja i završetka projektovanja, a onda sad snalaženje na terenu, to je stvarno bio neko potpuno novo iskustvo za sve nas. Ovo je prvi put da zapravo radimo projekat koji je izveden u stvarnosti i baš nam je to zapravo dobro došlo jer smo naučili kako se neke stvari zapravo rade u praksi. U teoriji mi se to super naučimo, ali zapravo u praksi vidimo kako se to zapravo izvede i onda nam bude jasnije i lakše da shvatimo kako to izgleda. Ovo je druga generacija studenata koji od 2018. godine rade na očuvanju tradicionalne arhitekture. Cilj je skrenuti pažnju na objekte u javnoj svojini koji se ne koriste. Idejno rešenje i realizaciju novog seoskog zborišta radilo je 13 studenata Arhitektonskog fakulteta iz Beograda i Niša. Sve objekte smo snimili detaljno i predstavili ih u svim potrebnim crtežima, tako da ostane trag o njima i njihovim karakteristikama za slučaj da se oni sruše kao što se desilo sa mlekarom u Dojkincima koju smo snimili, za nju uradili idejno rešenje, a onda je ona srušena. Propala sama. Znači, osim projekata postojećeg stanja, za tih 10 objekata smo uradili i idejna arhitektonska rešenja. To su studentski projekti. Oni nikako ne mogu biti tehnička dokumentacija. Oni mogu da budu inspiracija i osnov za izradu projektno-tehničke dokumentacije koje će onda raditi profesionalci, licencirani, ovlašćeni biroj. Oni su u funkciji ilustracije i inspiracije šta bi trebalo sa tim objektima da se desi. Pokrovenik smešteno na 800 metara nadmorske visine još jedno je od staroplaninskih sela koje karakteriše arhitektura, lep ambijent i sve to je privlačno turistima, ali i stručnjacima. U selu trenutno ima oko 20 stanovnika, stalno nastanjenih ovamo. Za sada imamo dva domaćinstva gde je izvršena kategorizacija objekata za smeštaj. Tu su još ljudi koji vrše pripreme, pa ćemo novo nastale probleme da rešavamo u hodu. Ono što je još jedna specifičnost i ove posete Pokroveniku je činjenica da je selo oživelo, čemu se posebno raduju malobrojni meštani. O Staroj planini napisane su brojne pesme. Novu modernu u rok stilu napisao je Dejan Ajdanović Najda, bivši pevač grupe Smak. O tome u narednim minutima, a sa Srđanom Cvetkovićem, inicijatorom ovog projekta, razgovarao je Vladimir Veljković. Moje poštovanje, kao što vidite i ovog puta pričamo sa Srđanom Cvetkovićem, a to praktično znači da ima novih dešavanja koje se tiču i Toplog Dola i Stare planine. Ovog puta pričamo o jednoj realizaciji jednog zaista interesantnog projekta, to je snimanje spota koji će obuhvatiti dobar deo Stare planine koji se nalazi u okolini Toplog Dola. Pre svega, dobrodošao i hvala na vremenu. Bolje vas našao, hvala što nas pratite u našim svim ovim lepim akcijama. Dakle, pričamo sada o muzici, o spotu, nečemu što na neki potpuno novi način treba da promoviše Staru planinu. Pa o čemu se zapravo radi? Pa evo ovako, poznati muzičar, je li tako, pevač Smaka, Dejan Ajdanović Najda je naš prijatelj, prijatelj festivala Slobodnih reka i planina u Toplom Dolu, prijatelj Toplog Dola i Stare planine, on je i poreklom iz ovih nekih krajeva. I bio je tu kada smo branili reke, kada smo počinjali sa festivalima na prvom onom festivalu Korona Festu, koji smo održali u vreme korone, jedan od retkih festivala, dakle, dragi gledoci, koji je održan u vreme korone, taj small, mali, toplodolski, ali veliki srcem festival. E onda smo, tako družeći se posle njegovog malog koncerta tu, pričali smo o tome kako šta, i došao je na ideju i rekao mi je zapravo da ima jednu pesmu koju piše posvećenu Staroj planini. Inspirisala ga i ta borba i sve to, ljubav prema planini, rekama. Tad smo imali, ako se sećaš, mi smo na Tijel tako, odbranu reka gde je bio i Manu Čao, gde je on svirao na mostu ispred prodavnice, smo imali više posete u Toplom Dolu i tako, Topli Dol preko toga na neki račun postao šire raspoznat.
I onda je i on kao, rekao mi je da piše neku pesmu, da je onako u nekom makedonskom stilu, ono, sedam osmina, ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta, rekao, to će biti dobra pesma jer odgovara ovom podneblju, to je naš ritam. I ništa, sad je recimo nastavak te priče sledeći, kad sam ja poslao u Messengeru poruku da se održava ponovo peti festival, tako, jubilarni, najavili smo ga, ove godine je bio fenomenalni peti festival, možemo i retrospektivu malo da napravimo na kraju. I on mi je rekao, imamo onu pesmu da ti pošaljem, ali nemoj nikome da je šalješ. Ja nisam izdržao, postao sam dvojici, što sam malo njutnuo. Izvinjam se ovim putem, najdi. Ali nije to otišlo u medije i tako dalje. Niti će ovo, dao sam i Veljković da čuje. I šta je bilo, onda je on rekao da će imati tu pesmu, poslao mi, ja sam, kao i svi koji su čuli, pa i ti, odmah ste rekli, to je jaka stvar, to je dobra stvar, i gospodin Colić je čuo, poslao sam iz gradske uprave njemu, koji je stari rocker, tako, i svima koji vole rock muziku, koji vole uopšte dobru muziku, ova pesma je odmah pila vodu, jer odgovara podneblju, reči su fenomenalne, ja sam ga pitao ko ti je pisao reči, ova pesma ima onako baš upečatljive reči, to je, obično su pesme posvećene prirodi, malo i patetične, znaš, ono, volimo te otadžbino naše, kao iz vreme bombardovanja. Međutim, ova pesma je dobra, nije patetična, ima i jake reči, gađa u srce svakog Piroćanca, Staroplaninca, i ima taj ritam, i mi smo rešili da se udružimo, među nama Miljan Stojanović, Marijan Madić iz Toplog Dola će dati prevoz, hranu za ekipu, ja ću, eto, odvojiti svoje vreme da to izorganizujem kako valja, TV Pirot će preneti, napravit će ovaj prilog, gospodin Ćirić će uraditi montažu i režiju za, hajde, kažemo, neke jeftine pare, grad Pirot će to da sponzoriš, i da jedan projekat koji nije skup, zaista posluži na svrhu i razvoju Stare planine i popularizaciji Stare planine. Znači, mi hoćemo kroz njegovu pesmu, koja pominje sva znatna i prelepa mesta, ne sva, ali, hajde kažemo, simbolično najvažnija i lepa mesta na Staroj planini, da napravimo jedan spot turističku razglednicu koji nije patetičan, koji ima dobru muziku, koji će se slušati, kojeg ćemo zavrtiti po medijima i ovim najvažnijim radio televizijama, i koji će ostati kao pečat, eto, jednog vremena i, recimo, jedan lep moment u našem životu da smo uradili jednu lepu stvar, da smo napravili spot za jednu lepu pesmu. Prema tome, eto, skopili smo dobru ekipu, ja mislim, i pirotske medije, i grad Pirot hoće da učestvuje u ovome, čemu se zahvaljujem. I, eto, Najda sa svojom ekipom, koji izdvojio svoje vreme, ne samo vreme, nego i napravio tako fenomenalnu pesmu koja je, eto, izvedena prvi put na festivalu Slobodnih reka u demo nekoj verziji. Ućete malo i čuti, da će ti snimak posle emisije da umontiraš, da malo osete, barem 10-15 sekundi, gospodin Najda će da to istrpi, naravno. Ali birana su i neka specifična mesta koja će se naći u samom spotu. Pa da, idemo sutra, znači prvi dan snimanja, bit će 2-3 dana snimanja, snijamo drugi prsten Stare planine i treći, i prvi drugi prsten, ja ih zovem, za one gledalce koji nisu pratili naše razgovore ranije, tri prstena Stare planine jesu, jedno je kao Kasandra, ono, to je mesto koje je onako, prsten koji je onako ekskluzivan, i ono, hotel, Stara planina, Babin Zub, Midžuri, to je to. Sitonije, to su plaže Toplog Dola, Temske, Kolorado, reke, planine, vodopadi, i treći prsten je Atos sa Ćelovim Isusom, sa Pećinskom crkvom, sa Rasomačkim loncima i tako dalje. Znači, snijemo sada Toplodolsku i ovu priču na Midžoru i na Babinom Zubu. U Toplom Dolu i okolini snijamo nekoliko vidikovaca, snijamo neke vodopade, snijamo Kovani Do, jer si u jednom mestu i pominje Topli Do. Samo što smo promenili, rekao sam ti jedan stih mali na moju intervenciju, eto, hvala Najdi koji je to uvažio. Nije u toj pesmi u Topli Do na vino crveno, nego kamenje crveno, zato što je to kamenje crveno jako osobeno i specifično, ne samo za Pirotski kraj, nego za celu Srbiju. Tako da, eto, sutra snijamo, znači, i Kovani Do, Piljski vodopad, neki vidikovac i u samom Toplom Dolu neke scene. Sledeći put ćemo snimati negde polovinom oktobra ovaj drugi deo, znači snijamo i svirku benda na Midžoru i Babin Zub, to je 5 lokacije, malo ambiciozno sutra, ali mislim da ćemo pokriti, imamo lepo vreme, najavi, što i jeste bitno, naročito za Midžor, treba instrumente izneti gore nebu pod oblake, jel tako? A ovde ćemo snimati Zavojsko jezero, odnosno Kozi i Kamik, Rsomačke lonce i šta već
još ima interesantno prema Dojkincima, Tupavicu, jel tako, i možda još neke stvari, Pećinsku crkvu. I hoćemo da zapravo taj spot, kao što sad već se i vidi, jel tako, reprezentuje lepote, najvažnije lepote Stare planine, da privuče pažnju, kroz naravno jednu, ajde kažemo, fino provučenu ljubavnu priču čoveka koji se podao planini, kako kaže jedan od stihova, lepih stihova u Najdinoj pesmi. I to je u suštini osnovna zamisao. Jednostavna forma, ali dobro pevanje, dobra muzika, dobar glas, fenomenalan glas Najde koji se baš dao u pesmi. Evo i Macu i ovo u Tako da, eto, to je priča o Najdi, a Najde je, kao što smo rekli, samo je jedan od umetnika i muzičara koji je... Da, to je interesantno, za Stara planina na neki način privlači muzičare. Pomenuli smo Manu Čao, evo sad pričamo o Najdi. Darko Rundek je bio gost Toplog dola, Kerber imao jedan veliki koncert u Visočkoj Ržani. Otkud to? A, naša ideja je da Staru planinu brendiramo kao neko vrsto ostrva, pribežišta za ljude sa posebnim potrebama. Sad, mislim, pozitivno rečeno, da. Koji, eto, su to i umetnici i drugi ljudi različitih profila koji na neki način ostave svoje biografije tu na ulazu u Temsku ili gde već vamo kad se krene prema Rsovcima, okače svoja skupa odela i tamo odu, budu ono što jesu, uživaju u prirodi, budu deca, igraju se, druže se i na neki način to može da bude brend Stare planine, da ostane kao utočište kada prođeš taj kamion, da prođeš kroz vremensku i energetsku mašinu, gde onda došavši u to utopično mesto ili ta utopična mesta, da li ta neka prosto, pozitivna energija na neki način, uzmeš svoju količinu pozitivne energije i nečeg drugačijeg. Nečeg drugačijeg što te oplemeni i što te vrati na fabrička podešavanja. I tako vraćaš na fabrička podešavanja, ideš ponovo da se pokvariš u grad, pa onda opet ovo na novo. Da, da. U mene se ovaj peti festival, ima li pomak u tom brendiranju, iskoristim tu savremenu reč, zaista, Stare planine i Ja svake godine govorim, ovo mi je zadnji festival, ovo mi je zadnji festival, ne mogu više. Pošto, znaš, ono, malo je ruku, malo je snaga, s malim novcem se operiše, ali svake godine bude sve bolje. I sad ja ne znam šta ću, rekao sam prošli put da neću više da radim to, da prepustim mlađima, ali ima vremena da poreknem. Ili bar da učestvujem delimično, pa neka i ovi mlađi nešto malo za svoje rukave. Mislim, ove godine smo imali malo veću podršku i opštine, hvala na tome još jednom, bez da se nešto sad ulizujem i dodvoravam, ali eto, i konačno i grad je nekako prepoznao da se ova priča kotrlja u lepom smeru. Imali smo oko 150 stranaca na festivalu, Poljaka koji su napravili svoju Poljsku republiku već tamo, prete da preuzmu vlast u Toplom dolu. Da osnovi SAO krajinu. Dobro, bar su Sloveni. Da, da. Onda tu su naravno ove godine volonteri raznih zemalja, Španija, Portugalija, Meksiko, Nemačka, Italija, tako da je to bilo jako dobro, veselo. Tri kampa su bila ove godine, jedan u Karauli, drugi u školi, treći na otvorenom, vamo na livadama pored reke. I bilo je znatno više nego ljudi nego ranije i što više stranaca dovodimo, ljudi odlaze, mnogo im se sviđa taj koncept, onako opušten, razbarušen, kao, opominjaju, rekao neke male hippie festivale, dolazi svako nešto, donese gitaru, hoćeš da nastupiš, evo izvoli, imaš pored water stage, odsvire nešto ljudima, tako, znači, pojave se ljudi, pojave se svake godine mnogo interesantnih ljudi koji imaju nešto da ponude i upadnu u program. Imali smo i nešto Travku ove godine sa njegovom Travama, gdje je bio kao naš druid, kao u Galima, ono, Asterix i Obelix priču smo imali. Imali smo neku ženu koja se bavi permakulturom, koja je pokazivala kako se rade stvari od vune za decu, za odrasle, ono, i to lepe stvarčice. Imali smo otvaranje izložbe u Muzeju staroplaninskog čoveka, koja evo sad, da se pohvalimo ovde, a ujedno možda i vreme da se zahvalimo i sponzorima i ljudima koji su nam donirali novac, osim ovih koji su kupovali suvenire na Staroj planini, kad smo organizovali festival, tu smo nešto spečalili, odrekli smo se honorara, i plus smo dobili donaciju od Telekoma, MTS-a, to moram reći, da obnovimo krov i kuću koju smo namenili da bude muzej staroplaninskog čoveka. Tako da, evo, ekskluzivno za 15-20 dana počet će radovi u centru sela na toj prelepoj zgradi, velika zgrada, Mite Gage nasledstvo, koju državnim rukama, odnosno zadružnim, i mi hoćemo tu zgradu da stavimo u funkciju opštih potreba, da bude nešto između muzeja, doma kulture, malog restorana za probu tih prirodnih proizvoda,
i da to živi i da na neki način taj krnji zub koji je kad uđeš u topli do jako vidljiv ili pokvaren, sada zasija blistavim sjajem. Tako da eto i to je posljedica ovog festivala, da smo uspeli na neki način i da dobijemo i da konačno prikupimo sredstva za pa tu moju davnašnju želju još pre 5 godina da tu zgradu, kad smo sedeli prvi put, ja sam ti pokazivao tu zgradu i na početku bi reč i govorio sam u muzeju staroplaninskog čoveka i čak sam stavio i tablu te godine i rekao sam na početku bi reč, jer na početku je bitna ideja i ako imaš volje i upornosti, onda te Bog valjda nagradi da sretneš neke ljude koji će rešiti i druge probleme, recimo novac i tako dalje i nešto što je ipak nužno na ovom svetu da bi ostvario neke lepe ideje. A koliko ljudi, pored tog bogatog istorijskog nasleđa, prepoznaju ceo taj prostor, dakle Stare planine, i kao neko mesto za dobar provod, zapravo, što je neophodno da bi se vratili na neki način tamo? Pa cijela ideja sa događajima, mi imamo nekoliko, sada imamo i taj Waterfall Fest i saradnju sa organizacijom Srbije za mlade, koja sve više razvija svoju turističku delatnost, oni sad rade kao ozbiljna agencija, ja sam se upravo vratio sa njihove ture na Kajmakčalanu i tako dalje, oni rade te istorijsko, zabavne, edukativne ture i evo sad će raditi 11. su u Toplom dolu, ja mislim da su već danas ovamo na Crnom vrhu, oni su već se stacionirali ovde i brendiraju dobro Staru planinu i mislim da oni pomažu razvoj staroplanine. Takvih organizacija sve više, turisti dolaze organizovano i treba im ponuditi u mestima neki sadržaj, kulturni pre svega, tim treba oživeti te domove kulture i tu kada dođu ljudi da im se održi prezentacija tog mesta, kao što mi to radimo u Toplom dolu, imamo film, imamo neke naše prezentacije, imamo izložbu i kad dođeš u neko mesto da ne bude samo kao reke, planine, vodopade, lepo, nego da ljudi osete i dušu Stare planine, pa da kupe možda i krompir koji je fenomenalan sa Stare planine. Kogod je probao krompir u Beogradu sa Stare planine, niko ne jede krompire koje, pa ovo je super, odakle ovaj krompir, ovo je nevjerovatno. Dobro, i u Pirotu je pomama. Bože. Da, da, u Pirotu je pomama. Jeste, a? Da, da, za krompir. Pa eto, ja sam sad nekim ljudima poklonio taj krompir, sad kad sam se vratio, baš kao za rođendan, kao ajde, da ne otkrijemo identitet osobe. Dobro. I ovaj, kako se zove, kaže, dakle, šta je ovo, kako je ovo čudo, ja ne jedem krompir, ovo se jede sam, ovaj, kako se zove, bez ičega. Što ne bi mogao sad ipak onim krompirom iz drugih podneblja. Tako da, eto, moja Barbara, čerka, ovaj, nije volela krompir, ali je, probavši slučajno, onaj topogulski sad zavolala i sad ja, eto, imam obavezu stalno da nosim krompir kući. Da, da. Dobro, još samo da te pitam, mi smo čuli pesmu kada se planira završetak ovog projekta sa kojim smo počeli razgovor i kada će im šira javnost moći to da... Da, pa malo smo šetali, malo ukusi, mirisi, festivali, sve ekskurzije, turizam, mislim, to sve povezane priče. I nama je cilj da sve to popularišemo. Naravno. Priča o krompiru je na neki način brend kao i o siru i o kačkavalju. Naravno. Jer Stara planina treba da se prikaže u punom svom ukusu. I to će biti u spotu, znači evo kad već i to gledat ćemo da bude i... Dobro, očigledno da je ovaj kraj nekako ima najviše srpskih brendova, ako realno pričamo o čilima, kačkavalja, jagnjeta, evo, ti spomenuo krompir. Jeste, realno da, da, da. Tako da ima šta da pokaže u svim domenima, i u domenu ukusa, mirisa, u domenu muzike i tradicije, i u domenu prirodnih lepota, da ne pričam, to je već ono što se kaže prepoznato. Tako da... gledat ćemo to ovim spotom da postikamo koliko god bude moglo na najbolji način i da radimo dalje, mislim, imamo neke ideje kako dalje da taj Dom kulture u Toplom dolu stavimo u funkciju, da se tu održave periodično različiti happeninzi, razne vrste promocija, izložbi i tako, znači pogotovo kada se zakažu te ture, sa Srbijom za mlade imamo već projekat dugoročne saradnje, da oni kad dovedu ljude, mi s druge strane omogućimo da osete Staru planinu i na drugačiji način, po vertikali, po horizontali, sve načine. Tako da, to je to što radimo. Kao što si rekao, Staru planinu su prepoznali i Manu Čao, koji vrlo rado dolazi, doći opet. Razgovarali smo možda nekom happeningu, ali o tom potom, kad to bude sigurno, koji bi bio u humanitarne svrhe u dalje razvoj Toplog dola. I bio i Darko Rundek, dolaze razni muzičari, slikari, Stara planina je mesto koje može da se brendira kao za slikarsku koloniju i radit ćemo sa umetničkim udruženjima. Da, već je bila jedna kolonija tuk tam po Staru. I mi smo razgovarali o nekoj
potencijal u sledećoj godini slikarskoj koloniji. Tako, treba raditi sa raznih strana, znači da se uključe mnogi kreativni ljudi koji će dalje da šire priču. Jer u suštini festival je uspeo onome što smo na početku i pričali, da privuče ljude koji su se tamo upoznali, koji stalno dolaze, dovode druge ljude, recimo dizajner koji je radio logo Toplog Dola, naš zaštitni znak od početka, sve, grafiku nikad nije bio. 5 godina je stvarao, pravio izložbe, gledao ta mesta na kompjuteru, na ovim snimcima, ovo ono, i bavio se Starom planinom, to nikad nije bio. Sad da, je došao s mora i kaže, sad si mi pokvario odmah, pa ovde je lepše nego u Grčkoj. I on je došao na festival, ono, probao se fenomenalno, još uvijek priča o tome, evo da ga pozdravimo, Mario Likera, ovim putem, i da mu se zahvalimo, i sad doće stalno da dolazi, i eto, tako se šire krugovi toplodolstva, i on, eto, konačno posetio mesto kojem toliko priča. Pritom je došao, ja sam bio, čekao sam ga, on je zakasnio iz Grčke, i došao tačno do moje kuće i parkirao ispod. I ja ga pitam, pa kako si našao put? Kaže, Srđane, da ti sezaš, pa ja sam 100 puta nacrtao na kompjuteru svaku kuću da, toplog dola. I samo je sledio taj put. I naravno, ušao u dvorište bez greške. Dobro. Posle 500 pređenih kilometara. To znači da je lako naći put do Stare planine, poziv svim ljudima da posete, a tebi hvala na razgovor. Ako se voli nešto, uvek se nađe put. Da, da. Neka to bude poruka da odjavimo ovaj naš lepi razgovor. Čito je priča, slažem se. Hvala ti. Hvala tebi. Novu pozorišnu sezonu Narodno pozorište Pirot otvorilo je dečijom lutkarskom predstavom Meduza Suza u režiji Marka Torlakovića. Tokom oktobra ovaj komad za decu, ansambl pozorište igraće 17., 18., 24. i 25. oktobra. Nova premijera ovog meseca, predstava Klara Klarisa. Biće premijerno odigrana 15. oktobra, a prve reprize su 16. i 22. Rediteljka ovog komada je Jelena Bogavac. Na repertuaru pozorišta je i predstava Pokondirana tikva, koja će biti izvedena 8. i 29. oktobra. Sve predstave počinju u 19.30. Promocija izabranih dela Selimira Radulovića biće sutra u 18 sati u atriumu Narodne biblioteke Pirot. Na promociji će pored autora govoriti i profesor dr. Branko Ristić. U izabranim delima Selimira Radulovića u 7 tomova sabrano je njegovih 11 pesničkih knjiga, knjiga eseja i knjiga razgovora sa Milošem Jevtićem. Ovo je bilo sve što smo vam pripremili za danas. Hvala vam na pažnji i ostanite dalje uz program regionalne televizije Pirot. Prijetno večer.